Evo nas premijerno na probi. Videli smo kako se dobro zabavljate, koliko volite da učestvujete u svemu. Koliko vam teško sad ovo pada? Pa, ja vikao sam na to, ne pada mi nikako teško. Tu sam sa mojim drugovima koji su sa mnom već 14-15 godina. Samo radimo da to bude konac. Ono što ja najviše volim. Inače, što ste rekao, mi to stalno usviramo i pevamo. Tako da, ubacio sam neke stare pesme koje sam zaboravio. Ali smo ih ubacili zbog toga traže svi te pesme. Tako da sam uradio to i imat ćemo 3-4 pesme sa novog albuma. Eto, to je to. Ovo je peti put na Tašu, je li tako? Da. Pa napunio sam jedan grad do 60.000, sad ne znam da ću biti 75. Pa dobro, ja znam da će to biti sve okej. Moja odgovornost je ono što sam obećao. Jeste imali nekad želju da napunite arenu? Svi se nešto od vaših mlađih kolega hvala? Ne. To vam kažem. Ja sam, na primjer, meni su davali da radim arenu. Međutim, ja nemam duše za to. Davali su i da radim Sava centar. Pa da pevam 5 koncerata. Ma ne dolazi u obzir. Ja ću čekati ovo i ja taš volim. To je moja tradicija i volim ga najviše na svetu. Jer sve imam tu, vidiš kako vrište. Dajem energiju, vraćaj energiju. Znači, mogu da pevam ceo dan i celu noć sa njima zajedno. To je nešto što stvarno, ja imam fan takav, ja ne znam što da kažem. Mogu samo jednu stvar da kažem da je to mnogo teško i mnogo retko ko ima. Ne znam da li i ima. A to su deca koja i nisu bila u razmišljanju koji mi traži akansine. Pa da li me vraćaš u Pačiće ili u prvi rad osnovne škole? Počekaj si li tvoja pesma? Pa dobro, moja pesma, ali kako? 400 pesma da znam. Sada kada se piše o koncertu, mediji su iskoristili priliku i da pišu i o tvom privatnom životu i o sukobu sa tvojim kolegama. I kada smo već kod sukoba, Jelena Karleuša zamera stalno kandidatima, zašto pevaju tvoje pesme? Pa dobro, šta se treba da kaže, ona možda je u toj sekunde, možda je u pravu. Gledajući činjenicu, ali bez vređanja, mislim, ja bih rekao lepo, ej, sine, ej, to je, ono je lud čovjek, on ima toliko emocije, toliko duše u tim pesmama. Znaš li ti da pevaš Sinjana Sakića? Okej, tu se slažem. Ali ne slažem se, na primjer, u ono što je rekla, ono, džibersko-seljačka muzika, pevaš moje pesme. Sve živo, ne, kaže, nisam mislila na tebe. Pa ne, nema veze, ti si kompletan južni vetar uzela. To je isto kao da si uzela i mene. Nije fair, jer ja sam nju branio svugde, verujte mi. Kad neko počeo priča o njoj, ja kao, alo bre, gde si ti, dečko, gde si ti? Gde si ti, a gde je ona? Drugo, pusti to, bre. I nemojte. Ona kaže, pa nisam mislila na tebe. Ja sam, pa to ti isto kao da si smestila u isti koš. I kako ste sad, u kakvim odnosima kada se vidite? Je li sve super ili? Ne, ja nemam nikakav problem sa njom. Ona je devojka, žena u stvari koju ja cenim i poštujem i kroz njezinu karijeru i kroz sve živo u životu, ali mislim, treba malo skraćenja. Mislim, ne treba poceniti te klince toliko. E, ti nikad nećeš biti zvezda, vidi kakav ti je styling, pa jel možeš da pitaš lepo ovako, da li on ima neku kintu da kupi sam sebi nešto? Pa i on bi volio da izgleda ko ti je. Ali, mnogi ne sviđaju styling. Šta znam, čekaj bre, zemljače, pa daj mu pare neka kupi, možda je od nekog siromašnog čoveka jedno koji radi posao. Razumeš, eto, obuku se. Kako se obuku? Pa šta je sad bilo?
Pa nisam, niko od nas nije imao sad ne znam šta. Nije niko imao. Svi smo mi izlazili na scenu sa ko znaš čim. A kada smo već kod para, evo sad ovih dana se piše afera da je Aca Lukas izgubio na sudu od Marine Tucaković i Fute, da nije platio pesme. Isto slično desilo se Južnom vetru sa Miletom Basom i šta, zašto se sad ti ljudi javljaju koji su vam pomagali na karijeri, traže neke pare, traže neka prava? O, a meni misliš traže da. Na karijeri, ne, traže da. Meni? A, ne. Ja sam izjavio da ja nisam, niko od nas nije dobio ništa. A on je govorio kako sam ja lopov, čovek koji jednostavno ode i proda CD i dođe lepo ovako i kaže, a meni baci CD pre nego što ga je prodao, baci, kaže, šta je ovo? Ja kažem ovako, ja tebe za sva blaga sveta ne bi prodao, da mi za lek treba, ja tebe ne bi prodao. Jer ja tebi na to ličim. Doveo sam čoveka koji mu je u lice rekao, Sirane, 7 dana ne spavam, kaže, brate, kući, svi me tražu. Čekaj, sad lepo reci šta sam ti rekao, zabori. Sam ti rekao, nemoj slučaj da ti se desi da snimaš CD uživo i DVD. Kaže, jesi. A šta ja, brate, kaže, imam sad. Ja sam se dogovorio sa Miodragom Ilićem i dao sam Miodragu Iliću par. Eto zašto sam ja otišao iz Južnog vetra. Kao čoveku kad umre, sve u njemu jednostavno pukne, ode. Ja gledam ovako i nema. Kleknem pre čoveka i zamolim ga da mi oprosti. I onda sam rekao, ovako, ja više ovde nisam. I krenuo sam, mali, ja sam rekao, ja više za tebe nisam mali. Doviđenja, prijatelj. Nikada mu ništa u životu nisam tražio. Ti si rekao da si rekao njemu, ja tebe nikada ne bi prodao. Koliko puta su tebe prodali u životu? Pa, mnogo puta. Mislim, to su... život je čudo. Jednostavno, ceo život imaš iskušenje. U koga veruješ, kome ti hleb, on tebe kamenom, kome ga ti hleb, on tebe kamenom. Tako da, meni je pokojni Toma, rekao sam, najviše je volio na svetu. Rekao, sine, taj posao nikada nemoj vrati nikom. Čekaj, to, pa što? Kroz život ćeš doživjeti to. Doživljavam u zadnje vreme čudo. Ni kriv, ni dužan. Em sam drogiran. Em sam pijan. Pijem, ne kažem, popijem dve, tri čaše vina i popijem možda jedan viski i to mi je sve. Ja sam bio na dve boce viskija. Nikada u životu nisam onda drogiran. Ja kažem lepo, dobro, vi to tako mislite? Ok, sve radim, imam leukemiju, kao što su govorili. Imam tuberkulozu, imam jetru, imam ovo, imam ono, i, evo na samrti je. Pa dobro, evo. A šta misliš, od koga kreću takve priče? Ko ti to smešta? Nesta. Ne znam, ne mogu da verujem. Ja sam ceo život živeo u nekoj senci. Ceo život nisam bio u nekoj priči da jednostavno može neko da kaže za mene nešto. Ja nisam ni svađalica, nisam ni čovek koji voli da ljaga, nisam čovek koji jednostavno jednog jedinog sa kojim da se svog kolegu rekao bilo šta. Ja kažem lepo, pa nema ko drugi lepo ako nego te sve mojima kolege. Negde čini mi se da su tebe i Džeje uzimali najviše na zub kada je u pitanju, da kažemo, poroci. Ti si rekao da si Džeju govorio da manje pije. Tako je. Pa dobro, ja Džeja volim kao brata. Znači, družili smo se mnogo. Jednostavno, sve sam načine pokušao kod čoveka, ajde idemo u Indiju. A idemo na Tajland, ali tamo da ja idem, dobit ćeš 0,75 bocu viskija uveč. Jer ja posle negdje da se kupi, nema. Ako da idem ja tamo, a zašto čekaj? Daj da ostavi, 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 kako sam ja, ostavi. Međutim,
Ne može, mislim, on je takav tipa. Mi smo, na primjer, trošili po 300-400 evra, bilo nas je svita oko nas i doručki, i ručkovi, i večera, i zezari. Sad kada od jednog istog sekunda ostaneš, a gde su sad prijatelji? Nema. Nema. A u kom trenutku si ti rekao sebi, sinane, sad je dosta, nema više pića? Pa rekao sam, kad sam bio u bolnici, ja sam, svi su pričali ovo, ono, ja sam dobio alkoholnu žuticu. Ja nikad, ama nikad ne lažem. Sve što kažem, ja najviše volim ovako da pričam i da me dođe čovjek pa da me pita. Ja nikada slagao nisam nikoga i ne želim da lažem. Ja sam čovjek koji od detinjstva sam naučio to. I kažem, ja sam bio 5 dana zbog alkoholne žutice. Ja sam izašao napad. I kad sam izašao napolje, ja sam rekao ovako, ne, kraj. Otišao sam kod mene u Loznicu, bio sam 6 meseci, bio sam na trčanju, bio sam na džaku, bio sam ovamo. I tako da mi nije padalo na pamet. Imam tamo neke moje drugove koji su i boksori, koji su i karatisti i čudisti. Trčali sam po ceo dan, nije mi padalo na pamet. Znači, i ostavio sam. Jednostavno sam rekao, Bože, samo ovo ne mogu da ostavi. Samo ovo ne mogu da ostavi. Tvoja pesma kaže da se opet rodim. Šta bi ti uradio da se opet rodiš? Živjeti ti, da. Ne bi promenio nešto? Jel misliš da nisi možda sad u ovom životu dovoljno dobar otac? Da se nisi dovoljno dobro trudio oko porodice? Ja sam idealan otac. Ja sam svoj ovoj deci napravio krov nad glavom. To mi je najviše. Imam unučad koju mnogo volim i sve. Da se opet rodim, pa ne bi menio ništa. Jer ne bi ništa drugo radio osim toga. Meni je ovo, kad čovjek kaže, ej, kad ćeš u penziju? A on, ja kažem, pa kad ja hoću, a ne kad šalo. Hvala Bogu da me stvarno služi, da jednostavno nemam nikakvi problem sa grlom, da se trudim, da još od 78. godine kad sam počeo već na estradi, ni jedan jedini ton, pola tona nisam skinuo sa jedne jedine pesme. To mi je najdraže. Tako da ne bi menio ništa. Šta bi mogao da pravi? Ti si neko ko nikada nije krio ništa od medija. Oni su pisali sve i svašta, a ti si uvijek bio otvoren da dođe da te pitaju šta god žele. Ne. A što je najcrnije? Najcrnije je da mediji mene nisu pitali ništa, nego su pisali i radili šta god su hteli. A bila je priča da tražiš za intervju 10.000 evra. Jeste. Jeste zbog toga što su pisali sve i svašta. Čuda neviđena i ja kažem, lepo, brate, pa kako možeš to da napije? Kaže, mi smo to preneli iz Bosne. Pa otkud Bosna zna kad sam ja u Srbiji? I ja kažem, zašto me ne zoveš? Zoveš me telefonom, kaže, brate, ili možemo da izađemo na kafu? Da li je ovo istina, da li je ovo istina? Ja ću ti kažem, brate, istina je i kraj sveta. Nema, ne možeš ti da lažeš. Ja da sedim sad sa mojim drugovima lepo ovako i kaže ovako, to je laž. Pa on će kajati ovako, pa ti lažeš stvarno. Mediji su prvi par dana, da završimo za kraj ovog intervjua, pisali tvoj sin izlazi iz zatvora sledeće godine. Znaš, ne bi želeo o tome da pričam, već je to neka zaboravljena stvar. Niko mene nikada nije pitao u stvari kako je se to desilo. Šta je se desilo? Ispričao sam prvi put kod Barića tu priču šta je stvarno u stvari bilo. A niko to nije preneo. Nego je preneo, eto ubija. Se spremajući za ovaj intervju, čulo da je ono samo... Njemu, 3 metka su pucano u leđa. Oni padu, pucu. E sad, taj dečko što je pucao 3 metka u leđa, on narkoman koji se lečio od heroina, ne znam od čega još, i danas dan hoda, nikad nije bio uhapšen. A
ta dva, njih dvojica, što je ubijen, njih dvojica su bili kao rođena braća. Ja sam Jauko. Mislim, iskreno govoreći, ja poznajem njegovu Keo, poznajem Ćala. Kupio sam trenerku njemu, kupio trenerku njemu, kupio njemu patike, kupio njemu patike. Znači, držao sam ih kao, oba dvojica sam ih držao kao malu decu moju. I on je bio kao moje dete. I oni njih dvojica nisu mogli spavati jedan bez drugog. Meni je mnogo teško. Ja i sad kad se setim, ne mogu da dojem sam sebi, ali pucati jedan na druga, pa pucati tri metka u leđa, pa... Ali to niko nikada nije došlo da me pita, a šta je to stvarno bilo? Šta je stvarno bilo? Šta se desilo? E, to je velika tuga. Čovek koji šeta ulicom, puca u tri metka, šeta ulicom, a on dobije 9 godina. A je li istina onda, da demantujemo to iz natpisa, da si ti samo jednu posetio sinu u zatvoru? Jeste, istina. Samo jednu. Samo čujemo se, ali samo sa jednom. I nisam više nikad više. Ti nisi ljut na njega? Ti si rekao, on je tvoj sin? Ja sam na početku stvarno strašno bio ljut. Nisam teo ni da govorim sa njim 2-3 godine. Ali sam teo da ga gledam očima. Onda mi je prišao i rekao, hoćeš da me saslušaš. Pa neki njegovi drugi koji su mi ispričali pravu istinu i pravu priču, onda sam ja došao, pa i moji drugovi koji su tu bili, kad su mi ispričali celu priču, onda sam ja došao i kažem, i onda smo, eto, ono, malo po malo, mi pričamo stvarno. On se i danas, jedan kaj, i danas počeo plače, na primjer, na telefon. A šta bi ti taj uradio da si bio na ovom mjestu? Treba se da pustim da me ubiju, a da ja, jednostavno, to je istina. I kada bude izašao iz zatvora, hoćeš li mu pomoći da se vrati? Pa, kako da ne. Mislim, ja ću dati maksimum od sebe. Prvo da ga odaljim od grada, iz Loznice. Drugo, da vidimo što ćemo da radi, da počne da radi nešto. Da jednostavno počinje stvara sam sebe. Ne treba njemu ta... Ne treba njemu... Sve je radio, mislim, stvarno, iskreno govoreći, ne mogu. Ja njega da branim sad, ne znam da nije radio. Radio je sve i svašta. I pljačke, i drogu, je bio i na drugu. Na svemu, ja sam rekao, sine. Ne mogu ja čovjeku 38 godina, sad ima 38 godina. Šta ja sad mogu da kažem za njega? I šta ja njemu mogu da kažem ako on hoće? On je svoj čovjek. Ja sam kupio, stavim imaš sve. Znači, ne mogu ja tom čoveku. On je čovek, formirana ličnost. Misliš da je sve to negde zapisano, bilo da je to sudbina ili da ste vi mogli možda da promenite nešto? Pa sudbina, ne mogu. Nisam mogao. Sve sam pokušao. A znači sve. Ne postoji šta, nisam. Ali, to je njegov put. Njegov put je njegov put. Moj put je moj put. Kaže, u svakom žitu kukolje ima. To je kraj. I za kraj, da se vratimo pesmama i lepša tema, rekao si da ni jednu pesmu ne bi snimio, da ne vidiš 90% sebe, bar u svakoj pesmi. Tačno. Tačno. Ako nema to u toj pesmi i mog života, i ako nema mene, mada je najveći hit na svetu, ja ne bi snimio. Koliko sam pesama odbio koje su date drugome, pa eto, postao neki hitić, ali ja je nevisno, nije on nevisno. Hvala ti, Sinane, i vidimo se na Tašmajdanu 3. Veliki pozdrav. Hvala i vam.